svima. Prvo se zahvaljujem Veliku da toliko godina ovde nego je ovo udruženje preduzetnike, što je velika stvar, najmanje 30 godina prekovremeno. Ili više. Mnogo više. Tako da, svaki čas da je to nešto što ćemo mi isto kao udruženje preduzetnike članice odgovorne okružne komore bio. I mi svesrdno podržavamo, a mi smo pa deo celokomorskog sistema Srbije na osnovu zakona o komorskom sistemu Srbije. Mi imamo jednu tu prezentaciju koju bi vam pokazali kakva je situacija sad u Pirotskom okrugu. Ja bih zamolio svima da dođe da prezentira to. I mogu da vam kažem da svim laureatima što ste tam na tom što su dobili u nagradu, koji će ostati kroz vreme. A vidite sad šta smo uradili u posti